Ne znam. Šta ne znaš? Nisam vidabila, sam izuđivala. Šta ne znaš? Šta ne znaš? Šta ne znaš? Pa sam ga udario? Ne bilo uopšte, okay. Nisam ni osjetila, ni okay. Vidjela, ni ništa. Verujem mi da bi vidjela. Pašom u glavu. Ugodila sam manđala. I ti mene sad napadaš, a što ti radiš naravno, isto? Naravno, ja, uradit ću, svaki put ću da uradim. Ma jel? I šta, što će mene ti pati što sam pogodila flašom u glavu? A koga, pa nisi ga pogodila? Da si pa ti... kažem da sam ga pogodila, što izbacili bi mene. Naravno da ne bi. Pa boli, ne znaju da bi ti izbacili. Pa ne. Ja mene, ako mislite da treba izbaciti napolje, kao mi izbacite, boli me kurac. Pa dobro. Ja sam ga ovako uvatio za glavu. Da sam teo sam da ga navučem ovako na glavu, ti guzni da ga navučem. Da sam hteo, to bi uradio, veruj mi, da bi niko ja bi sprečio. Pa se kontrolišem zbog tebe. Zbog tebe se kontrolišem, veruj mi.